Cafe vam predstavlja. Ja ću poluditi ovde. Opet mi je dođeš sve preturao stvari. E, to je neverovatno. Kako je to sprej? Sprej za noge! Kako si samo to vidio? Pa pitam. Kad treba da se reši predmet, nigde te nema. Kad treba da vidiš neku glupost, to si prvi. Samo da ti jedan čatuješ s milfačama na kompjuteru. Ajdemo. Evo ga! Ja, Boškić, evo ga, vidi ga. Vidi kako si ja, molim te. Pogledaj kako, kao mesečina se presijava. Pogledaj. Lepljivu kesu ste tražili s nečim žutim. Šta je to? Kretoš, čuruški, najfiniji. Znaš ti šta je to? I šta to se jede tako? Kako se to jede? Sa slašću. Jel ti znaš šta je to uopšte? Fraušilovićkina mama je još držala u Karlovim varima, posle stičarnicu. Dobro. Zvala se kod Fraušilovićkine mame. U koju je dolazio Franc Jozef lično. Znaš ko je Franc Jozef? Zolufe, dovdimo, Kristali Zolufcu ga zvali, Kristali Lukaši, tako se to kaže na češkom. A sa njim dolazio jedan oficir, počarek, Fraušilovićka, stavljala mu kamenje u kretoš. Četir zuba mu izbila čoveče, četir zuba. Zdravo ljudi. A, još te dobro. Joj, opet jedeš to žuto sranje. Neki dan tu nešto tražim, zabio prste u to, da uveče nisam mogao oprat. Pa znaš šta, ja sam pomislio da imam dosta toga, a mogao bi kuhinju sa tim sastaviti. Di si diro prstima? Šta? Di si diro prstima? Pa zabio u kesi ono što je bilo, pa sam je stavio u kutiju neko. Di si do sad? Šta? To ne znaš da kažeš, jel što kasniš? Da si došao na vreme koji svi normalni ljudi u 90 sati da te razumem. Ali u 12, pola 1! Joj, pusti me, Đoka, prošao sam pakao za vikend. Pakao, ej! Kakav pakao? Pakao po imenu Srpske željeznice, jel ti jasno? 37 sati sam išao od Batajnice do Novog Sada. 37 sati, ej! Kaže meni moj rođak Dule, a što ne ideš vlaku? E? On ti Dalmatinac, oni tako pričaju. I ja budala pristao. 12 sati u startu je kasnio. Onda smo nekako i krenuli. 9 sati mi i zaustavili se poslije Pazove. Između Pazove i Inđije. Šta je bilo? Što smo stali? Nema pragova. Neko ukrao pragove. Zamisli to. I tu stojimo 8, gdje meni pukao film. Ja se sjetio kad smo bili mali, znaš, kod djeca, kako smo jedan vlak iz snijega izvukli. I ja pokrenuo ljude, idemo, znaš, kad se male ruke slože, sve se može, sve se množe. Kad je to zarilo snijemom, mi smo za 5 sati postavili te pragove i krenuli za Novi Sad. Mi, bilo ovi Kineza što nose robu, pa su i oni udarali po prugi. Svaka im čast, dobri ljudi. Pa što nisi izišao iz voza? A? Pa što nisi seo u autobus? A? Stigo bi pre peške. Nije ovo Bosna vrletna, ko što ti kažeš, nego ravnica. Vidao si kako izgleda, barem si kroz prozor voza mogao vidjeti. Mo, znam, jes ti lud, Đoka, da kupujem još jednu kartu. Plati ovu, sad ješ za autobus. E, pa nema šanse. Ma ne, dobro kaže Čika Kole. Evo, ozbiljno, mislim kad smo priti... Dobro kaže. Aha. To, da se, ozbiljno, kaže, da se meni daju železnice, trebalo bi od 3 do 5 godina da one posluju kako valja, da donose neke dohotke ove države, a ne samo da mi 20 godina u njih ubacujemo. Pa zar nije tako? Aha. Zato što bi onda to bilo tržišno. Kako da vam objasnim? Ja sam to radio na faksu. Znači, to je neka, kako se zove, prevoz putnika i roba 2. Dobro. Pošto je bilo na drugoj godini. Ma ne, ozbiljno vam kažem. I šta kažeš? Jel onda bi on mogao da pokrene... Neko je kod Inđije, dakle, pokrao pragove. Ma ja, rekao sam ti već to. To treba samo da se privatizuje. Slušajte me, i posle toga je tržišna onda ekonomija, onda nema monopola, već tržišno se nivelišu dohoci i rashodi. Dobro, i koliko Boškić. Ovih... I ono Kostić! Kostić treba, jel? On je rekao čovjek... Kralj šećerne repce i pakovanja u ono od kafe iz žata. Uspešan biznismen. Taj treba. Uspešan biznismen. Pa najlakše je tako. Šta? Najlakše je sve prodat privatniku pa kao onda radi. Pa kad ne radi pa ovako. Pa najlakše je tako, zato je sve propada. A nisi čuo šta mu je rekao direktor željeznice? Šta ma mu kako mu je odgovorio šta sam? Šta mu je? Aj baš te čujem. Šta da mu čuješ? Šta? Rekao je tako, on bi za 6 mjeseci to uradio. Pa što ne uradio? Ali ne može samo tako. Nego kako, ajde, baš koji mu je plan, ajde da čujem. Šta? Koji plan ima, ajde, šta jer, za 6, ajde. Jer zato što, jer se to ne može uzeti samo da? I onda paušalno da se, a onda govori, a da mu ne daju sada, tamo ljudi rade. Tamo ljudi rade!
Sram te bilo, Balavac, jedan Balavi, da te sram bilo. Pa zato nam je ovako što je sve privatno. Zato su javna preduzeća klekla na prednje noge, ko vo pred klanje. Zato nam je tako. Tako. Ajde, molim te. Železnica nije dačija igra, Baškić. Ne, ne. A znam da nije, mislim, ali ovako to ja najbolje znam. Evo, vidite moj komšiju, Živan Raosavljević, da se piše, da se da čita, Žika. On je bio inspektor na železnici, on lično. I to ne na bilo kojoj železnici. Orient Express do Istanbula nestaje. Tu je on bio, mali čovjek, džemekast, debo. Kad on uđe, zalizan, crna kosa, bršići, kavrđavi, ovako na gore. Štap, bele rukavice, da vidim sad ko je počinio zločin. Da vidim sad. Prag, njemu neko da ukrade, šanse nema. Šanse nema, taj sve vidio. Kako? Skupi ih sve da ti kažem u vagon restoran. Kaže njoj, jesi ti uzela? Kaže, ona nisam ogrlicu. Kaže, a ti? Kaže, ja sam od njene ceste. Kaže, šta si ti? Jesi joj rođaka? Ti? Kaže, ko je? Tu je i krivac bio. Sam se izda. Sam se izda na njegovo ispitivanje. Da, da, Boškić, ali posle poču malo da... Ne znaš sam rekao, postao alkoholičan. Dobro, ja ne znam kako je bilo u vaše vreme i u to vreme. Mislim, to ne mogu da pričam o tome, ali znam kako je sad i znam šta treba raditi. I vidim da naša železnica se nije pomerila 100 godina. Nama sada voz ide istom brzinom ko pre 100 godina. Pa li vi razumete koliko je to? Koliko je to strašno? I koliko god se ulaže, a ulaže se bome, non stop se ulaže. Znači, guraju se bar poslednjih 20 godina, što znam. Pare užasno u to, ništa se nije popravilo. Nije. A ljudi još povrh svega kradu prugu sada i kamenuju vozove. Ej, 21. vek, pa gde mi živimo? Šta je ovo? Da, pa tako je. Jeste? Pa da, tako, narod je kriv. To su kamenovali. Samo je narod kriv, goloruki narod. A što 20 godina vi razni Boškić ste na čelu tih preduzeća, to nema veze. Jesam ja to rekao. Da sam će Boškić prebacivati na druge. Upri prstom u druge. A to što tvoj brat i njegovi trpaju u džepove, to nema veze ni sa čim, jel? Ja s vama pričam, nema ni veze. E, vidiš ti to. Al da kradu pragove, stoka. Stvarno su stoka. Stoka. Stvarno su stoka. Halo? Da? Glavni arhivator Čarkov Đorđe je privezi. Šta je bilo, baba? Pa jel on nema svoj telefon da nazove? Šta, isključili ga? Daj, ajde. Daj mi ga na liniju. Halo? Šta je bilo? Šta za kokošinjce? Da kupim prag... Živane Raosavljeviću, jesam ti rekao već jedare da to ne radiš u Vojvodini. Državni posao vam je omogućio OM Cafe.